Planule su karte za jubilarnu 15. reviju predstava malih formi u Pirotu. Interesovanje, kažu u pozorištu, nikad veće. Prošle godine se ulaznice prodale za jedan i po radni dan. Znači to ne je jedan i po nego radni. A ono što ja sada kao imam informaciju ulaznice su od jutra su prodaji i njih ima bukvalno na prste da se izbroje. Možda u ovom trenutku dok mi pričamo više ulaznica i nema. Ali moja je dužnost da kažem da jeste komplet ulaznica 3000 dinara, pojedinačna ulaznica je 800, ali verovatno pojedinačne prodaje neće biti iz razloga što odlaze svi kompleti. Časni I zadovoljstvo da objavim da su ljudi kupovali i rezervisali ulaznice i onog trenutka kada nisu znali uopšte i šta će biti na reviji. Dakle, bilo je i predproda. Da, bilo je. Nije bilo predproda, nismo mogli fizički, nego je bila rezervacija. Prosto se moglo doći rezervisati. Kažem vam, ljudi su rezervisali ulaznice dok nisu znali šta je na repertuaru. A na repertuaru revije za koju se traži karta više predstave koje pune pozorišne sale širom Srbije. Reviju 4. novembra otvara Lepa Brena Project. Slede je utorak žene u crvenom, u sredu u agoniji. Dan kasnije je vreme za pirotsko pozorište i komad pokondirena tikva, a poslednje večeri revije. Publika će saznati šta je bilo jednom na brijunima. Sve to kroz glumu poznatih pozorišnih i filmskih lica, među kojima su i Olga Odanović, Dubravka Mijatović, Radovan Vujović, Marija Vicko. Milan Marić, Branislav Trifunović i drugi. Zvučna imena u pozorišnom smislu, zvučna imena u filmskom i serijskom smislu, treba složiti sve termine tih ljudi, ali eto ne, već 15. godinu nekako uspevamo za redom. Kada je direktor Gradimir Filipović osnivao ovo, ovo reviju mali formi, naša namera nije bila da se ovde i kotakmiči, naša namera je bila vrlo jednostavna i vrlo čista, a to je da piroćancima damo malo televizijskih lica, malo ljudi koji nisu baš često u prilici da vide. Sve je krenulo te ideje. Ideja se godina, svaki početak je bio težak, to je sigurno. Ideja se godinama razvijala, prosto je uh, revija dobijala na svom kvalitetu i nekako verujem uh, sada i sa novim direktorom i mi nastavljamo dalje tim istim putem i verujem da će svaka sledeća biti sve bolja i bolja. I ovogodišnju publika željno isčekuje. Sve predstave igraće se u sali pozorišta i počinju u 19 sati i 30 minuta.